A sada je vreme za novi napad. Da vidimo Bloom. O, jadna, tužna Bloom. Vratila se kući na zemlju. Tipično. Na zemlju? Onda imam pravu priču. Nekada davno, tama je vladala čitavom zemljom. Ovo je priča o deci noći. Legendarijume! Vampiri Vladstoka! Preuzmite Gardeniju i eliminišite Bloom! Da, znaš kako je bilo super. Sjajno izgledate, momci. Mora da idete na Gardenija gotski bal. Predjelo sada, glavno jelo kasnije. Glavno jelo kasnije. Ej! Biljke, potrebna mi je vaša pomoć. Nemojte se plašiti da govorite. Zdravo, Flora. Zdravo. Lepo je videti te. Zdravo, Flora. Da li neka od vas zna koji je ovo cvet? Gde on raste? Nikad nisam prevideo takav cvet. Možda je to hermit cvet koji živi sam u planinama. Da li neko zna nešto više? Ne, ja ne. Nemam pojma. Laura, ja, ovamo. Ja znam. Da, vidim te. Taj cvet se zove Lanusija. Veoma je redak i raste samo na jednom mestu. A gde je to mesto? To mesto je na zemlji i zove se Gardenija. Gardenija? Zapravo, oduvek je pričala o povlačenju na neko mesto gde ima puno njenog omiljenog cveća. Andrew, da li znaš gde je tačno u Gardeniji raste? Nažalost, ne znam, milo prirode. Stvarno nemam predstavu gde bi to moglo da bude. U redu je. Naći ću ga ja. Kuc, kuc. Neko je došao da te vidi. Uđi, Stella. Želiš nešto da mi kažeš, Stella? Da. O, da. Zašto si tako nadobudna? Mislila sam da hoćeš da se izviniš. Ja? A zašto bi se ja tebe izvinjavala? Stella, sedi se o čemu smo pričale. Jedino čega se sećam jeste da je Leila preterala. Viksice, imam divnu novost. Ma daj, prekidaš nas svakih 5 minuta zbog gluposti. Da se preslačimo. Šta ti misliš, ko si ti? Ja sam u pravu. Devojke, dosta je. Flora? Eldorin cvet raste u Gardeniji. Gardenija? Šališ se? Da, upravo tamo. To je znak da treba da budemo sa Bloom. Ne brini, Kiko. Uskoro ćemo videti Bloom. Nije Kiko jedini kome Bloom nedostaje. Znam da nisam baš sasvim svoja, Leila. Izvini, preterala sam. Hoćeš li mi oprostiti? Naravno da hoću i meni je žao, Stella. Šta li se dogodilo Selini? Bile smo tako bliske. Uvek smo se satima igrale u šumi cveća. Stani, pa to je to. Šuma cveća. Cvetna šuma, to je Eldorin cvet. Vila boginja živi baš ovde u Gardeniji.